Pozdrav Saša za tebe i Miroljuba. Da li može Miroljub da objasni šta je to Evropska unija i kakav je njen stav? Molim na odgovoru. Najbolji ste, samo tako nastavite. Pa Evropska unija je projekat Vatikana, odnosno Rimokatoličke crkve. Ako pogledaš istoriju Rimokatoličke crkve, Rimska crkva je oduvek planirala da ona kontroliše sve vladare ovoga sveta i da kontroliše, da vlada svetom. Možeš da pogledaš još tamo, mislim da je to 11. vek, da kažemo jedan dokument, jedan proglas pape Grgura VII, mislim da je taj, on je inače proglašen svetim, on je svetac, i njegov dan, kada je on svetac, je dan kada se obeležavao rođendan Josipa Broza Tita, čuvenog zlikovca, to je 25. maj. I taj papa Grgur je, po njemu zovemo, po papi Grguru zovemo i ovog problematičnog vladiku Grigorija, vladika Grgur. Znači, on je jasno rekao da, ja sam o tome govorio u onim mojim predavanjima, postoje ona pravila pape Grgura, da svi vladari moraju da prihvate autoritet papstva, znači papa je njima nadređen. Ukoliko papa odredi da neki vladar nije dostojan, onda niko u državi ne treba da poštuje tog vladara, znači ima pravo da mu otkaže poslušnost i tako dalje i tako dalje. Tako da Rimska crkva je od uvek želela da ona obnovi Rimsko carstvo koje je vladalo celim svetom. I Evropska unija je projekat Rimske crkve, iza toga stoji Rimska crkva, Vatikan. I onda kad pogledaš ko su članice Evropske unije, to su samo države koje su lojalne Vatikanu. Znači, države koje nisu lojalne Vatikanu ne mogu da budu članice Evropske unije, znači ne može Srbija da bude, ne može Rusija da bude, ne može Turska da bude, mogu da budu ove pravoslavne zemlje koje su ekumenističke i koje su se odvojile od Srpske crkve i koje su lojalne Vatikanu. I oni su preko noći ušli u Evropsku uniju, i Bugarska i Rumunija. Bugarska i Rumunija su najmanje 20 ili 30 godina iza Srbije. Mislim, kad odeš tamo da vidiš kakvi su im putevi i kakve su im kuće i kakav im je standard i kako žive i sve da pogledaš, to je džabe što su tamo upumpane ogromne pare od strane Evropske unije. Oni žive 20 godina, 30 iza Srbije, ali su ušli u Evropsku uniju zato što su lojalni. Tako da je Evropska unija projekat Rimokatoličke crkve. I oni rade svoj posao. Mi radimo naš. Ljudi vole taj koncept. Rimska crkva prihvata sve oblike ponašanja, osim moralnog, sva tumačenja religije, osim doslovno biblijskog. I onda sve religije vole Rimsku crkvu, jer oni imaju najviše para, oni imaju svoju privatnu banku, oni imaju svoju vojsku, ali ne ovo vojsko je što idu da se ubijaju po... Oni imaju vojsku koja kontroliše političare, koja kontroliše univerzitete. Oni, za razliku od Srpske crkve, jer ove crkve ostalo njih i ne računam, ali jedina konkurencija Rimskoj crkvi je bila Srpska crkva. I donekle Ruska, ali Srpska je glavna konkurencija. I Sveti Sava je bio onaj koji je jedini otvarao škole. I tu je regrutovao elitu, intelektualnu elitu. I zato su Srbi opstali i sačuvali svoj identitet. Mi još živimo na kreditu Svetog Save. Ali mi sad više nemamo škole. A Rimska crkva samo otvara škole. Evo, dođu, kopiraju Kosovo, odmah naprave u centru Kosova svoju crkvu, najveću na Balkanu, najveća katedrala na Balkanu je u Prištini. Otvaraju svoje gimnazije, Loyola, po Ignaciju Loyola, osnivaču jezuitskog pokreta, i oni edukuju ljude. I oni rade posao, oni ulažu ogromne pare i tako kupuju ljude, stvaraju nacije nove, i ljudi trče za parama, tako da oni razvaljuju, oni vladaju celi svet. Oni su pokorili Ameriku. Amerika igra kako svira Vatikan. Najjaču svetsku vojnu silu oni su pokorili. Tim obrasce. Pa tim obrasce, jer oni rade, kad se završio drugi svetski rat, pa su rekli Staljinu, kaže, treba li da pripaziš malo na Vatikan i na papu? Kažu, kakav je Vatikan? Koliko, kaže, oni imaju tenkova, kaže Staljina. A, ono se krši. Kaže,
Kaže ovi njemu, pa nema Vatikan tenkove, ali ima nešto malo jače od toga. Razumeš? On kontroliš umove ljudi. Razumeš? On kupuje ljude. On postavlja vladare. Razumeš? Tako da, Evropska unija je taj projekat i taj projekat se širi na ceo svet. Tako da, uskoro ćemo, mislim, možemo mi da se šalimo i da pričamo, ali uskoro će svaki ozbiljan čovjek biti pred izborom da li je spreman svojim životom da potvrdi svoju vernost Bogu. Sutra će ti zakucaju jezuiti na vrata. Najgori koljači i ubice. Ma ti zakuci na vrata. Znači ima ti zaigra mečka na vratima i ti ćeš morati da se opredeliš. Da li si spreman da svojim životom potvrdiš svoju vernost Bogu? Kraj priče. Ako hoćeš da budeš kao oni, ako hoćeš da budeš satanista, razumeš, ili jezuiti su armija Rimske crkve, ako hoćeš da budeš satanista, neće da te diraju. Ali ako hoćeš da budeš na Božoj strani, ideš pod mač. Tako da, ima način da Bog ljude i sačuva od likvidacije, ali treba da budemo spremni na tu opciju. Jer oni sve kontrolišu, sve. I medije, i vojsku, i NATO pakt, i Evropsku uniju, i Ameriku. Znači, eto, ne kontrolišu Srbiju, ne kontrolišu Rusiju, Izrael im se dodvorava, iako Izrael je nezavistan, ali Izrael pokušava tu da igra neku igru, da ih drži na distanci, iako to nije izvodljivo. Evo sad su slali, Izrael je slao svoju vojnu delegaciju na proslavu takozvane Oluvije. Znači, Izrael mora da šalje svoju delegaciju. Koliko su oni, tako da Evropska unija je jedna vrsta bolesti. To je državna bolest. Znači, države koje su bolesne, one postaju deo Evropske unije. Samo bolesne države mogu da budu deo Evropske unije. Ne može zdrava država da bude. Jer Evropska unija je leglo najgorih oblika nemoralnika. Nemoralnik koji se rade u Evropskoj uniji, to se ne radi, takve gadosti se ne rade nigde na svetu. Evo sam je pričao prijatelju u Švedskoj. U Švedskoj se masovno je legalizovano su legalizovane javne kuće sa životinjama i onda ovi dijabolici idu tamo u Švedsku, tamo idu da se provode. Mislim, takve se gadne stvari rade koje su kao zabranjene, u stvari su legalizovane. Kao što je droga zvanično zabranjena u Evropskoj uniji, a svi se odvaljuju, razumeš. Tako da, takve se gadosti tamo rade. Tako da, to ti je Evropska unija. Evropska unija ti je veliki Sodom i Gomor. Ili kako ga Biblija naziva, veliki Vavilon.